stigla mi je interesantna leća od 1,8 mm, znači jako široka, ali ne bi trebala toliko izobličiti. Isprobat ću na monsterici gdje je 2,5, postoji 2,1. Ovaj frame ima dosta široko, tako da će stat. Problem je što ova leća je izrazito široka, ja sad ću odpakirati pa ćete vidjeti. Evo ga leća, od 1,8, ali evo ga, izrazito široka. Interesantno izgleda kao uvećana GoPro. Znači ovdje, evo, ja se nadam da će stati, ako ne stane, ništa od probe. Evo da vidimo koliko je teška. Stavio sam nove baterije na vagu. 6,4, znači solidna težina leće, ali nadam se da to opravdava i velikom kvalitetom leće. Idemo probati naš Rafit. Evo, izvađena je 2,5 koja je bila unutra. Evo, ona je buhica kraj 1,5. Sad ćemo zamijeniti. Evo, nova leća je uspješno stavljena, stvarno je velika, za mnoge frame-ove ne bi štimala, evo ga, na knap, ali ređi bez problema, pa ćemo vidjeti koliko je interesantno, pogled je drukčiji, ali leća zgodno ide i trebali bi dobiti veću dubinu pogleda, ali ovo je 16.9 kamera.